Od septembra u tehničkoj školi u Pirotu i prva generacija đaka budućih elektrotehničara obnovljivih izvora energije. Mi smo taj smer uveli na zahtev kompanije Tiger Tires. Izašli smo u susret privredi kao i uvek do sada. U osnovi taj smer je klasičan elektroenergetski smer, dakle učenici će steći znanja i veštine koje su potrebne za klasične elektroenergetske sisteme, za razvodne sobe, razvodne ormane, startne sobe, transformatore, motore, znači sve te elektrokomponente veće snage. Kao i steći će znanje i veštine koje su potrebne za upravljanje tim sistemom preko računara. Također steći će znanje i veštine koje su potrebne za projektovanje, montažu i održavanje solarnih panela, fotonaponskih, fotostrujnih, za postavljanje i održavanje vetroparkova, toplotnih pumpi, korišćenje vodene energije, korišćenje postrojenja na biomasu. U saradnji sa privrednicima nastavlja se i obrazovanje učenika po dualnom modelu i to na dva smera. Nastavlja se, trenutno imamo 15 učenika u Tigru, oni su krenuli, trenutno su na blok nastavi, sve to funkcioniše besprekorno jer je sve to jako dobro isplanirano. U sledećem upisnom roku tehničar mehatronike će imati takođe 30 učenika, gde će 10 učenika biti po dualnom obrazovanju sa kompanijom Tiger Tires, što znači da će deo praktične nastave biti realizovan u Tigru. Što se tiče mašinstva, smer tehničar kompjutersko upravljanje CNC mašina, gde će 5 učenika biti po dualnom obrazovanju u saradnji sa kompanijom D Company. Biće upisana i nova odeljenja tehničara drumskog saobraćaja, elektrotehničara informacionih tehnologija i vozača motornih vozila. Za 13. april planiraju dan otvorenih vrata za sve zainteresovane osmake i njihove roditelje. Nastavlja se i opremanje škole i to kroz program Modernizacija škola 2.